To su te zimske čarolije. Evo nas. Koji je datum, Ješo? Koji je datum, jel 20? 21? A ljepota Božja. Tu je Ješo, stari provjerni planinar. Eno ga. Dan ko u priči, jes Boga. Ovo je šteta propustiti. Tu sam i ja. Ola! Evo nas kod Goranovi vikendci. Molim! Nema veze, nek mirši. I zaputili smo se prema Kraljici. A vidiš, ovdje Ešo nisu auta ni prošla. Ili je prošlo samo onaj, pa kako vjetar puši. Idemo malo planariti. Oni koji su ostali kod kuće sigurno će se pokajati. Ješo me nagovorio da obučem rudarke, možda je snijeg dubok, ali šta ja znam, ja mislim da ovo nije nešto naročito. Vidi koliko ovdje manje puši. Kome? Nemoj zezat. Vrijeme idealno, znači minus 4 stepena pokazuje, znači, nemoj ponavljati, znači, glav ću te odrubiti. Ovako smo mi 93. Kada je bila akcija. Ješo je bio u probojnoj. Neki je vjetar bio naglo puno, ali dobro je ovdje, to je vratno na kosa tamo. Sve u svemu. Dan ideal, mašal, za poželjeti. Da malo posnimimo ove prirodne ljepote. Tu je Ješo. Meni je bilo naupalo, rekao, Asefa da zovnem, ali rekao, ne možemo pješaći. Ne možemo, rekao, pješaći možda.
Aha. A ne bi on ovoliko ni hodu. Ne bi on ti ovoliko ni hoda. A dobro, razumijem ja njega. A ja. Dole ješina rodbina. Što, tvoji su? Vidiš, mogli smo na kafu ovdje azbost. Izbili bi, ja mislim, u četvrtak. Ujutro. Ovdje preko jezera. Dole na skakaonu. I laganini. Vidi lijepo. Ravnica. Božja, po Boga. Gdje smo na odvezu? Ega, ali imaš čist planinski zrak. Pa što imate stvar ovdje? To je isto prirodna banja, ono, bukvalno visinska prirodna banja. Dobro, ima tu neke nepogodnosti. Nisu blizu čaršije, šta ja znam, zna zamest, zna biti ono, znaš. Ali ne možeš sve u životu. Ali ja to uvijek je neki kompleks. ja dupit za prirode. Pa jesu, pogotovo koje odrasta. Možda bi... Jeste ješo primio, gledaj isto da ćemo mi... Ne, moraš biti spreman. Na 3 godine. Moraš biti spreman. A bio sam na sve spreman. Nema ruke. Da, juče je bilo, znaš, gdje je počelo već? A ljepota Božja. I idemo mojom rutom. Ja znam kako godino da smo mi zakopkovali da će biti poješen. Mora, Čovjek je komercijalista. On je naučio ljudi ubeđivati. ali bez laganja. Naravno, moć ubeđivati. Ne, stvarno je lijepo, jes Boga. Evo ovo je najveći uspjeh, najveći on je da čudakao. I znaš šta ne volim ja? Kad je plavo isforsirate, ono, znaš. Tu. Olga mi Firli, jel? deska prije. Možda malo snimim ovo, gledaj kako puši. Imam još jednu kapu. Skoro spreman ješ. Nije, da, hoćemo. Ja sam imao volju sam da idem pred naravno. Čaj ovu kućar. Ne znaš. Pa ti si zadao nekakav tempo, isto da mi moramo u 12 biti na tamo kod Ilja. Nemam log, ja ne znam sam mi telefon pojel. Sad čekaj. Imam ja, evo ću. Gdje? Drugo ćete nazad pa ćeš još dugo. 10 sati. 10. Možda mi ostao i ovaj. Evo. Dobro. Koliko si rekao da je? 10. Da. Ama. Ideo. Pa Ibro, ja duš tu pari. A znaš šta, ne treba biti pritisnik vremenom, znam. Nek ti nemam. Mogu ja sam dvije ranije spremano, samo dalje ključ od nec. Ajde malo ćemo sad pauzirati. 7 minuta, nek ima malo. Nek ostane za bileš. Ovako ćemo. Ovo je za arhive, gdje si miješ? Za koga? Za arhive. Pa za arhivi. Pa da ima naš ostane. Jedno mahanje. Sad sam ja govorio, rekao, Ješe je bio u proboj na 93. Kad je se osvajalo ovdje. Ma da ovo se osvajalo. Upad.
Nije sve, već kad se živi doma, no. Sve se može kad se zna slagati. Svi su tonili, jedino sam ja. A to je što si imao predznanje. Opet nije žuri. Opet žeko žuri. Ti ideš sve, Dobro, idemo malo. Memory. Evo nas. Taman gore na Kraljici. Ljepota Božja. Ko ti ovo može platiti? Još je upoznao nekoga baba. Čarši. Gledaju. Planinare, skijaše, turno skijaše, ferata staza Devećani. Stavio sam 3 čobana. Stavio sam Alju, njegovog sina i Gorana. Slike njihove ovce, njihove kolbe. Tako da još puno tih stvari. Rekli, sve što postoji na Vlašću, ja sam to stavio. Ali to sam radio 4-5 godina. A je li to neka enciklopedija? Nešto, jel? Monografiju Vlašća. Aha, Dao sam više štampanje, tako da a super. Evo reći kolega da i ti to slikaš to. Ma ja. I slike, ali ja sam imao neki aparat, nije loš. I sad planiram, a napravio sam monografiju Vlašća, napravio sam dakle Travnika, sve planinske staze. Atlas čitav ima 30 planinarskih staza, u Atlas stavio. I sad napada kad ti reći čobane i to, probat ću dokumentarac ja napraviti. Isključivo sa stočarom. I zimi, i ljeti, i kad sele, i kad dolazi i tu. To sam planiran dok, ali to, sada. To je poduhvat. Kako je aparat, ili je kamera. Ovo je kamera, aparat, ovo je kamera. Ništa više to. Dobro, ja sam mislio da je ovo stalac. A ne, ovo je stalac. A ovo je aparat i kamera. Ja. Pa kad ste već tu da vas uslika. A to je kamera? I ovo je kamera. Samo ovo sad ove... Nema iskustava s tim. Mirrorless, razumiješ, on su Japanac napravio Sony. To je Ludnice. Maja. Maja. Ima objektiv dobar, mislim. Samo bit će dokumentarac taj var. Što čovjek planira, što plana dokumentarac. To planiram. Ja. Planiram, tako da... Evo, već sam malo pokušao, malo sam se informišem. Imaju ovi IT telefoni. Nije IT, kako se zove? iPhone. Zadnji. Smart. iPhone telefoni. Užasno skupi, a užasno dobri. Jesu. 3000, evo, 15. Znaš kako, šta nešto čovjek snijeti iskren i nijetom prilazi tome, prije ili kasnije istraje u tome. Ne, jo, ako mogu da Bože zdravlja tamo. Eto. A bio bi to? Bi Boga. Evo, on je u jednom dokumentarcu glumio. Jesam. Statiru. Žalca kad je. Statiru. I ovo je Bosna i Hercegovina, znaš kad je. Znaš, one reklame, ako su upleti, bila je reklama. Pa bila kraljica ova moj. I ovo je Bosna i Hercegovina i samo ono u Bosni prikazu, svuđi čitav BiH. Pa vodopad, jajce. On je komadi išli. Ma ja. Gledao sam, ali nisam eto uočio. Ja, pa on ti je bio na jedno. Kad je Vlašć. Pa eto, ako treba ne glumac, znači momak ima iskustvo, nije ono... Ovdje nema glumije, ovdje se ustaje, sa njima ujutru opet veže, sa njima najveće. Ja sam to sve doživio ovako, sa njima vidio, a ti to ne zadivio.
Biće, ali to je divili. Gotovo je to, svaki kod je tu manje, ja ne znam šta je, pa ima sve manje stočara, a nikad nisu imali bolji narod, nije. No, sad je 20 mrljaka kilo. Ovdje se vode ozbiljne teme. Gledaj, kakvo more. Malo ćemo nastaviti kad iziđemo ovam na čistinu. Allah, dragi je ljepote. Ovdje na kosi. Ovo je ta borbena ekipa. Ja, Flašća, 21. januara. A ljepote, gledaj Bog. Wow! Razmišljam da dignem drona, ali jak mi nekako vjetar. A? Ja znam. Ješe, jel ti imaš od svoje kuće, jel ne? Možemo li kućom ući gledati? Rekao da uđe. Super. Nije lako. Aha, može. Super. Neko će doći provaliti. Samo ćemo razvaliti. A što bi razvaljivo, neko stavi ekstra. Uđi ako si gospodin, posluži se. Ako si hajvan, onda ti povuče riva. Riru. Evo nas, spuštamo se do Kraljci. Upoznali smo nekog gospodina. Čovjek pravi monografiju o Vlašću. Onako interesantan. Šta zna. Fin čikica. Sada nekome falim planinu. Ko ne voli planinu, bespotrebno. Ako voli planinu i dovoljno je da ovo gleda i njemu će se probuditi želja. Pogotovo ko voli Vlašć planinu. On će poželjeti da je sad evo u ovom džennetu. Na Dunjalku. Op. Upo sam uzim. Valjala pješki sad. Tamo. Ja. Ako Bog da. Morat ćemo iskobirati. Da ti misli da mi dođemo da se vratimo s mojim autom? Ješiću, da zabilježimo. Znači Ješa je primijetio neki trag. Neka je zvir u pitanju. Sad, da li se on igra sa životom? Da li je toliko hrabar? Ja ne znam. Ali ja ću ostati na sigurnom da mogu prijaviti njegov eventualni nestanak.
Ja mislio, rekao, ne sluša me. Jesi dobar. Ja se malo. Što kaže, uje. Ne znam ja kakva je stvar u pitanju, možda je Nedo. Ja što me nazad. A kako je bilo? Ujega. Šta je Nino? Treba negdje ovdje. Aha. Ja sam ovo iskusni lovci. Prije smo ih zamlovi za ribolovi, za vinarinu. Ali mi smo sve pomalo, Jedan je to. a najviše smo čoba. Ja. Ja, to nam je krp. Jel da? Hvala Bogu. Ali evo vidiš, on je kao od tamo došao, vidiš. A ko će nakon došli? Vidiš samo je kako je. Ljuči. A, možda je ovdje noću. Uj. Ješe veliko je ono sedlo gore. Koji? Hoćemo mi se umoriti. Ja, vidim. Ajde ću. Nećeš ići ne penja gore, no. A ići, nije voli me. Ti si na nijetu. Gotovo je. Nisam trebao varati. Nisam ja sam sam pitao kakav je pregled. Mi kad smo dolazili i u smo gore išli, ne gore čuvu. Lijepo, lijepo, neće pokrijati. To je malo. Uj. Jes Bog, Mer, ljepota. odmor zabij. Ajde fizički ne umori. A Ma fizički nek se i umoriš, ba. Znaš šta, ne razmišljaš o tom. A to, mozak što se ne kaže napašu. Samo što idem ovim smetom, što ne bi malo birao. A dan da smo plaćali, pitanje da li bi ga ovako hvala Allah, ono ubal. Eto. Ali ti me reći, vjeruješ ti u pišće, bogat? Ha? Vjeruješ? Pa šta ja znam, meni je ono nekako loho, što bi se reklo. A ne možeš ići. Štaš? Odmah sam probalio šta je. Rekao, je li moguće da zbog? Gleda kako je ješao prti. Ovako je on 93. Kao što taj bio snijeg gravka. Pa, Hoće da mu budem vodič tu sam, ja. za sve informacije. Obratite se Sulejmanu. A on će vas povezati sa mnom, ja. Cijena i to dogovarat ćemo u putu. Evo sačkaj, te drži. Malo da fotografiju napravim kolbi. Tu je naš mladi fotograf Sulejman. Šta je sad? Da imaš pozadnju. Da drži vas čao. Drži ti, a ja nemaš. Neću. Ja, možda da čučniš. Ja. Čuj. Se čizme ne ide. A ja. Čizme mu nisu baš. A ovako ću. Tu. Jo, ja sam je obuhatljavu napravio. Koji? Nisi mi trebao trag praviti. Znaš, da vidi da si... Koji nisi mogao doći da se ne vidi. Nisam ja zec, jel? A dobro, utaj ovaka što kažeš. Ja ta žena ide na bolovanje u 4. mjesecu. Ja.
stavove. Ali on priča što misli. Normalno, ajde sve mišlje, svaki ima sve mišlje. Bravo. To je moje mišljenje. Današnje žene su mrljave. Talaška. A morat ćemo malo dron snimiti. Mada ćemo riskovati da će se vratiti jer je jak vjetar. Jak je vjetar, vidiš koliko ovdje puše, sad možeš 100 metara gore kad se diviš. Razumiješ? A vidi, ostali ste žice. Žice ste ostali. Neće i niko, jel? Nije rekao kontam da neće ko u željezu i tu. A ja? Što kažeš? Hajde. Džanet na zemlji. Što ima neka legenda, jel? Nemoj ako je ono ko što si nisi nikad ustao s položem, nemoj gdje ti. Ja nisam. Nikad ustao ne drži. Ja, Pavlovačka. Evo ovdje sam i za ovim stolom sjedio. Kad sam bio. Vidiš što je obolio ovaj. I bila je lohatna. A ja? Vidi ovdje. Evo vidiš ovo. A gledaj ljepote baš što sunce grije. O, smet. Ovdje je bio smet kad smo izlazili sa ženom. Ne može se. Čiji već je napada. Subhana. Neka smo napad. Neću odmah kućar da ja malo dron. Koliko je sati stvorio, nemam prestat. Ješ. Evo sad ću reći. Sad će 12 za minutu. Kako je se Ješa mene palio, kakvu kafu pravi, ja sam mislio Haman što ne priča. Viš kaj. Šta im? Prvo, te vama da su. Dobro, vidi, si ima kajmak, ima kajmak. Moraš im sad. Kad si me prozvao, jel? Kad me prozvao. A dobro, ja sam mislio da će ona propričat kako si je na foli. Glavno, sad ćemo kafu piti. Pa gledam ovo ovako. I onda ovako pogledaš. I shvatiš koliko je lijepo. Ti si meni nešto spomnio Ješa da nisi šećera ponio. A? Da nisi šećera ponio. Nisam. A ima nešto smo slatko kupili. Tu. Ali ima ovdje, čekaj. Nema veze. Bitno je meni samo eto da ima šta da slava. Ovdje seras. Ma šta mu fali? Nije se ubuđavio. Ajmo ispred kućari, nije. Hoćemo. A ljepši je zbog. Ne vidiš kad se bude jedna sipa kava ovo. A ja? Kakav ti čef ubaci kod kuće? Nemoj ti o mom čefu, ba. Ti čef poslu. Dobro, ima. Evo ja ću ovdje. Evo ovako. Ovdje. I ovako, pogled. Hoćeš ti na ovu, sjedi. Ješo, što si obuku? Koga? Ti. Sad ćeš šta god treba iz kućeri, hajo. Aj, ta pa. Misliš ti mene, jel? To što razloga i obuk. A, vrati se me zavlja. Da, ja ću. Šta kao, ej. Jes Boga. Eto ga. Budim kavu direkt. Nema bez me. Eto. Imam ja ideju, neće. Tako, eto tebi se. Sjeti, sjeti Bogam, slobodno se. Svejedno je meni bolan. Ko ti bolan ovo može platiti? Evo dide. Dide, daj. Dide. Sad no što ćeš ti sjest? A? No što ćeš ti sjest? A vamo ćeš onda prigovarati, ja sam tebi dao ono da sjedneš. Bravo.
A vidiš, imaš tu. Dobre. Evo meni gore. Ela ga kaže, de naspi. Jesi gledao Toleta kad kaže onaj u Partizanima, pička ti mater. Ima jedan problem. Kako? Cigara. Ej, cigare, prođi se ješe. Ne pušim ja. Vidiš rahatlika. Deder mlada razaspije. Nije jak. A nije ni blag. Aj dobro. A? Dobro, Valja. odlično. Sad ćemo mi malo očift. Znaš kako ono, svježe, ali nije ono sad pretjerano da ne možeš ono, znaš. Puše neki hladan. Nije svježi, ali studena. Ne zima je, ne možeš reći, ne možeš ono, biti nerealno reći nije zima, ali jest, ali ništa ono sad strašno da. Za dobre momke, nije. U svakom slučaju, ljepota od života. Evo, ovo nek ostane zabilježen. Kaži kuda ćemo ići. Ićemo, to je Ješa izmislio tur, sad ja ona ovako. Evo Bravo. gore preko onog sedla. Pravo, tako. Gdje ćemo izviti, to ptice znaju. U svakom slučaju, Boga mi je toplije ovdje. to ti Sunce, kažem, znaš, ba u malo. kućari, ba zima, bio sigurno 2-3 stepena. Znaš šta, sunce. Peremperepe, Kak je to? peremperepe. Nema se može znati. Čopca. Volim ja. Ne volim ja, brate. Ne može zezat. No inače slatko slabo, a pogotovo hrvatske te proizvode, ti namjerno to forsiram. O je. Ostaće zabilježeno da Ješa voli. Na prvom mjestu su mu židovski, pa onda hrvatski. Da sam rekao Aj, za odjavu sok. ćemo. A šta sam rekao za sok? Bolje onaj čipski. Gdje sam šta slaga? Znaš šta, ajde, nije ćemo. Gašimo kameru. Može, ajde, odjava. Odjava, pa drugi segment. Aj, ne mogu gas koliko mi se zaledi. Ovo se zove uzbuna povlačenje, evo. Šta si rekao štaštanim hljebom, osad neko, jel? Ma ja. Ako dođe životinja poješće, ako ne. Samo ješ te papirće malo da saberi, pa... Idemo u pravcu. Neću. Onaj. Neću, bogam, neću pojeti. Evo. A daj, uzmi da nemoj me ljubi ovdje kola. Neću pojeti, ba. Zaputili smo se, kako si rekao da se mu zove gore, Ješu? Čavo, Pavo, čavo. Nije ono čavo, pa. Vamo i gore, nećemo mi njemu, jel? Pa sam pravo. Uglavnom, znači, jeli odmorili, idemo gore u pravcu. Ješo je procijenio da nam treba neki, koliko je Ješo? Sat i po finog hoda. Što ti Ješo nisi prvi ako Medov naiđe? Ja i. O, ako tebe pojede, ja ću bježat. Kako si ti ono rekao? Ejko! Sreće nama nije dubok snijeg, pa ne mora se prstiti. Kakav ste? Mogu ti reći, nije loša ova čokolada. Da? Ova tva čoksa. A ješ prvi ti si bio u Partizanima. Jesam. Ovaj, Da.
Ne znam šta je, zašto ih sam ohladio. Ja, ne vidim mene nikako. Ja. Možda dok dignemo radnu temperaturu. Jesmo mi ovdje došli? Jesmo. Halo. Baš je bilo do... Jest. Šta ti misliš da mi ne idemo gore, ha? Bliže ja. Ma daleko mene gore. A? Ali hajde, poslušat ćemo. Hajde čisto da promijenimo ono, A normalno. maršrutu. Nemamo tu uspona, 3 km. Joj, razgovaraš ti mene. Biće, be. Šta tu u tebe cvokući? Džezva, jel? Aha. O Boga mi ima. Biće, be. Ne znam, sam ponavlja, bit će dana. A šta i natovarili smo se mi? Gdje smo voli? Ima u tebe tu, ima li 10 kila? Nema, mani, 15. Ima 39. A komanja vraćam, znaš. A vidiš kako je zimski dan, kako već prenosi. Ono. Hoćemo gore na vodu. Da naiđe. Idemo do vode na kraljici. Do jodla mi je držao. Je li voda zamrzla? A? Evo čujemo, vidi kako je. Nećemo silati, ha? Nećemo toći do vode. Daj nam samo... Eto za tim tragovima, ješ, hoćemo? Ja. Što je to zdudi? Evo što je ješo treba u Partizane. Uj. A ovo su vjerojatno na onos, jel da? A ja. A možda si ti ovdje u nešto u kanal? Ja nije kanal, ne znam nešto. Evo, Haj upada prvi. i ja. Haj prvi, jel? Pa ješ, ovo je tvoj ovdje teren, da smo tamo u Kajabaš, ja bi išao. Nema, zamrznu. Džabe pokušao, ali ova se vama čuje. Nije valjda puk. Je, zvod. A, vidi. Možda je pritisak. Bravo, bravo. Je zgodan, tuk. Na Bože, mur. Ne daj Bože, gori. Ja. Vjerojatno pritisak kako je brzavanje. Može biti da vidni. Ovdje je baš snijeg. Ovo ni u Garmisch-Partenkirchen nema. Ovako. Ješo je li gore tor od bazena? Gore vam se kupaju ovce. Prave ovce. Ovdje. Ne ono kaže šišanac ovce. Ma je. Ješo, počeo si opet nabijati ozbiljan tempo. Tako. Tako, brate. Vidio na djed. Molim. Vidio na djed. Kolega. Senat. Senat. Ja Boga mislio da je Ana mu sve nešto alkohol, ne alkohol. On, jel? Pa čuo si, bil mi, pil mi.
Pa ja sam mislio... I onda kako mi je objašnjavao gdje mu je vikendca, rekao tu je njihovo. Pa i ja sam tu sam danas. Ovo je, kaže, pogled, šta hoćeš sliku? Hoću uskata. Aha, hajde. Ovo malo usmetne uđe. A? Ovdje je smet, vjerovatno. Sad imam osjećaj Ješo da si ti mene Pa se znaju, preveslo. tu nisam malo, ja. Samo da zabilježim kuda nas je čovjek naveo. Ovdje je put. Smet je. Aj, gledaj on. Meni Ješo nije smiješno. Gledaj, la. Ostalo mi je oruđe. Samo mak. Izdrži mak. Znao sam ja da će ti nama izmisliti neku rutu. Tamo došli ko gospoda. Oni u patikama, vaga. Ali Ješo je nama neke pričake na našu smeto. Brdo. Nećeš kad u skender izvija. Pazi, pazi. Nema ovog smisla. Uj. Evo već treći put mi Ješo govori ima još malo. A ako ništa vidi lijepa prizor. Gledaj ovo. Isto reklama, gledaj Bog. Opet smet Ješo. Od dokad više. Dragi ljudi, mi smo se izgubili. Mi ne znam nađemo puta. Ovo je Ješo je bukvalno meni preživljavanje. Početku priču kako on zna. Gledao tu vajda. Aha. Boga ti je sve ono gore dobro da treba. Ne. A dragi Ješo, nije nam ovo treba. Nije Boga. Pa da je. Nije to ništa. Vjeruješ da sam se ja umorio sve ovo što smo do sad i kao ovo od sad. Nije ovo ništa, ima Igor. Vidit ćeš, jel? Vidiš ono gore brdo. Vidiš? Nemoj sad. Po Boga mi. Samo neću ići gore, ićemo ovako priko između ova dva brda. Ovako je mali ljudi. Šta reći, koju poruku posla? Kome? Umjesto da idemo gore tamo ko gospoda. A jel da, pa nema da. Pa nije planinarenje, samo otići brovat. Onda nije ovi smetova. Ovo je to. Čini uzbudljivo. Razumiješ? Sviđam se što si pozitivan. Pa ne ozbiljno. Nisi klonuo duh. A da će vam nije Berović. Da će biti čupavo. A već jeste. Kao što primjećujete ljudi, mi smo ovdje na planini. Niđe nikoga. Tu ćemo neđe Kako noćit. si rekao da se zove ovaj dio? Tu ćemo neđe noćit. Ne znam, nije, ta će da. Ne znam šta. Vrtać. Vrtać. Čavu, plavu, tu će Ja znam da je čavu pa ono. Tamo, oni. I da imam vrtać. Da kako je pravi na Ma ja. O, moram ja isključiti, ne mogu ja držati. A kak? Aha. Evo ovo se zove spašavanje vojnika Rajana. Ješo nas je naveo na rutu. Probojna. Da, ovaj. To Bog niko. Ej, Eko naveo si nas na rutu. pa dobra ruta. Jest. Pa je ostalo Ali ovo je za ozbiljne alpiniste. Nije, ne odasnije na bolje. Možda je ovo lako kad je kad nije zima, znaš.
Ispred. Jebeno ići. Jebeno ileti, ali išao sam. Jasi boga. Zeznuo sam se. A? Ali eto. Pa nije mu ništa. Upravo ćemo mi to ako Bog da. A? Samo onaj. A ovo tera moj, da nekud krenu da je veći snijeg. Ne bi valjalo nikako. Ali hajde imamo još koliko. Gore da vra. Imamo eto gore. Puno. Puno. Evo konačno svjetlo na kraju tunela. Ješo je nekako. Nakon 3,5 sata hoda. Kako čovjek slagao bez razmišlja. Ja te Boga strava. Uglavnom koliko? 35-40 minuta. Punog intenziteta kroz smetove. Čak su nas i vukovi napadali. I pred Ješe je iskočio jedan tetrijev. I gledaj evo. Ovako je Ješa nekad u školu išao. Šta? Moraš tu napraviti. Idu. Aha. Ja nisam to odmah čuo. Uglavnom, evo nas, skoro smo izgavljali. Sad kome je to poznato, izgavlja. Ja. Sve ovako, cijelim putem. Ko je prešao ovo može komodno na Mont Everest, na Himalaje. Ješo ti si meni davno rekao, evo nas. Ovamo je ovo Čavo pao. Aha. Znači sad smo mi u ovome. Uj. Prevod. Allahu ekber. Vidi ima još. Ješo, to je treće brdo koje govoriš ti. Evo još ovo brdo. Šta god i radili, Ješko vodiča ne uzma. A vidi ovdje je Zovite na 062 061 164. Biće vaš vodič. Ješo. Ješo Hodžić. Ješo pro. Puš tuda. Propast dobro. Ha? Propast dobro. Ja ću se posubita. Gledaj ovo. Moramo krenuti. Samo da vidiš, hajde Ješo za mnom. Evo kuda mi idemo. Onda smo mi u školu 3. i 4. razrediš. Osnovni. Oj Allah. Svaki da. Vikendova dopu. Ja. Ali lijepo je ovdje, jes Boga. Gledaj kako je zamislio ovdje stadion. Moramo krenuti. Ja zamisli stadion. Ja. A Boga. Privatne tribine, ono, samo da poreda stol. Ja. Za neke visinske pripreme. Evo kako mi osvajamo. To je taj momak koji je nam predložio ovu rutu. Samo oštro. Samo Nema oštro. zebanci. Što je meni na nos duša došla, to njemu nije ni najmanji problem. Neće samo, evo nas. Sad ćemo mi. Evo još ono brdo. Još ono. Eno reli. Sad ti, ovdje mene Ovo ti je sjeverozapadna strana relea. Jest. Šta si rekao? Ovdje mene grum na ranu. Udario? Ja. Tebe? Ja. Ježe, ja više ne znam da li da vjeruje čovjek. Ne, Boga, nije direkt u mene. A ja? Već ovo drvo.
A bio je njega jedno 10 metara. Krenuo da sjednem ispod njega. Pa sam krenuo da sjednem ispod. Još da ti ja ispričam još jednu zanimljivlju. Ja sam bio kod ovaca kad je grom ubio 60 ovaca. Tvoji? Čuo? Boga. Znaš kako je bilo? Ovdje sam sad čuo. Ovdje smo rođa prije na dan sjedili, kiša grmi. Vam čovjek ubio 30 ovaca grom. A ovdje smo mi ovdje u šumici pili kavu. Aha. Ja govorim rođa, pođe grmit, pođe pa. Govorim rođa, hajmo rekao. Povlači. Ja sam rekao, ja, hajmo ovdje pod vodorođu, sam bio prije na dan. Neću. I... Pao si mi u sjenu, hođe ba priča. Aha, Pao si mi u sjenu, evo ovako ću kret, pošto sunce palo osim. A priča. Ja njega molio na 10 minuta, hajmo. Ovo ljudi uzmite s rezervom, znači. Ili je lovačka, Na svoje odgovornost. ili je lovačka ili je čobanska, znači. I postoji neka opcija, Opcija je. ješina. Ali nej se. Ajde, dobro. Slušaj. Ja s njega molim na 10-15. Hajmo Ruđi, hajmo ba dođi smo prije na neća. I hoj ne moraš, ode ja. Da smo ja bili tuda ulice. Plodovali. Nije plodovali. Aha, posle. Neki što si mogli neki. Ja pošlijem polinam ovako što radio. Ja idem prema tom drvetu, odbio sam ja ulicu. Kad grmi ona, lijed pođe ko Bogam kora sama. Ko ne pistaci. Bogam. Dobro. Došlo na ta, znaš. Opisao si mi ja i vidim, bukvalno. Ja. Idem ja, jedno 20 metara. Meni isto kod da nešto kroz glava prođe. Znaš vi kako ono to drva puhne. Ja još jedno 5 koraka napred, joka puće. Ja sam sjel, mupu. Zaledio si. Vlašću. Ali imao kačke na glavi, isto da nešto gumenim čekčom udarilo. Lagano. Dezorijentisalo. I u gornju vilicu. Razumijem? Bio si preblizu, ono, nije te direktno udarilo, ali... Od tu bio. I što mi idemo uopšte tom drvetu? Vidiš da nešto imamo. Da ti pokažem da. Aha. A neće valjda iz vedra neba. Od tebe je bila strah, 1, 3, 4 godine. Gleda kako mi s njih vrtimo. Nema stajanja, nema predavanja, nema odustajanja. Imam i ja jednu takvu priču. Ješ, ali ako ispričam, bojim se tebi neće niko vjerovati. Koja? Pa u nas je na Ledencama ubila što... Čekaj, u vas je sve dešavanja bila Ledenca, ne probukavaca podvije. Bogan. I ja sam čuvao kod ovoca i možda neki sam. Dajđe mene. Ono, vidi se da će, znaš, ne vrijeme. A ja i tjerao novce. A ona neće ješ, znaš kad one zapnu. I meni dajđe ići, pusti, idi kolibi, znaš, ono, nanosi vjetar. I ja sam krenuo. Kolibi, možda sam ja odmakao neki, sad ne znam, ajmo reći, 30-40 metara lupulo je. Nisam se ja smio ni okrenuti. Čak kad je prošlo nevrijeme, vratio se ja one u krugu 60 ovaca, znači leži i spao sredi, ustaje jedna ovca, otresa glavu, Boga. I spao kruga ono. Gdje stiše da si ubijeni, ja? Boga. A ješ, dragi, pa još ima brde. Evo kuda nas je čovjek naveo. Evo. Gledaj ovo, gospodin čovjek, gledaj. Eto ti, gospodine. Gledaj, evo. Gledaj koliko šta. Evo. I hajde ga poslušaj više. Oj. Ovo će biti najbolji video kad se Ješu bude patio. Čija je ideja bila da ide? Čija je ideja bila? Eto ga, preživio. Snimu. Pošto mi je nestalo na onoj bateriji.
Morao sam. A ne kontam, ja vidi u mene. Gledaj. Hajde ba do auta će spast. To je ta Čabo Pavo. A nije valjda opet smet. Ješo mene ufatio prič kako je on 93. kad je se ovo oslobađalo. Stvar to je bilo 95. Ajde Milinije kad iziđe se. Ovako. Ja Milinije kad se iziđe na, kad je pod nogom. To je taj Bear Grylls. Gledaj, je to labelo izvadio na kraju puta. Čovjek je hladno izvadio iz džepa labelo. I evo nas. Odavde se odvaja. Ulga i puša. A vi ste od ozgo sišli. Neću ja tebe više Ješo nikad slušat. Neću ja više tebe nikad slušat. A nije meni bilo jasno, neko vidi na releo, rekao Marke, gdje oni piju kafu. Izađemo da te pokaži gdje smo pili kafu. I pozdrav! Ma salami, kakvi pozdrav, ću pozdrav. Od nas dvojice preživjeli smo. Ako budete gledali ovaj video, znači da smo mi, hvala Bogu, uspješno, živi i zdravi došli kuće. Ako ne budete, opet možda će ovo neko prenijeti. Ja, Možda nas neko u maju nađe. idemo. Odjava. Žena tam planina, pokaži, moramo doći. Eno je. Evo tamo onajka je zadnje. Ono vam je grmeć. Lupio sam.